punim pravom se kaže da je lav kralj svih životinja. Svojim izgledom, ponašanjem, namenom i snažnim karakterom, kralj među psima je sigurno nemački ovčar, verovatno najbrojnija pasmina u celom svetu. Proteklog vikenda, 21. i 22. marta, u Mladenovcu je u organizaciji ANOS Srbije i ANOS kluba Mladenovac održan klubski šampionat za nemačke ovčare kroz dva takmičarska dana. O ovoj dvodnevnoj manifestaciji u Mladenovcu najpozvaniji da nam kaže jeste i predsednik ANOS Srbije, gospodin Branko Marić. Gospodine Mariću, kakvi su vaši utisci o organizaciji i o toku same izložbe? Hteo bih da se zahvalim svim izlagačima i svim prisutnima koji su došli da posete izložbu u organizaciji Asocijacije nemačkih ovčara Srbije. Što se tiče organizatora ANOS kluba Mladenovac, hteo bih da ih pohvalim za izuzetnu organizaciju, za izuzetno pripremljene ringove i sve pohvale za organizatore iz Mladenovca. Danas uslovi stvarno sjajni za prikazivanje pasa, kao što ste rekli, kompletno ringovi su fantastično pripremljeni, podloga je izuzetno dobra za kretanje pasa. Ono što je jako zanimljivo jeste veliko sudijsko ime u svetu nemačkih ovčara, gospodin Koenig iz Nemačke, koji jako dobro radi svoj posao, već je jako poznat. Da li on ranije ocenjivao pse u Srbiji ili mu je ovo prvi put? Ne, gospodin Koenig je naš stari poznanik, na naše veliko zadovoljstvo došao je da odsudi izložbu, izložba ide u najboljem toku. U ovom prilikom pozdravljam gospodina Koeniga i zahvaljujemo se što je došao da bude sudija na našoj manifestaciji. Što se terena tiče, nemački ovčar kao rasa je poznat po tome da ringovi treba da budu prostrani i veliki da bi oni mogli da pokažu svoje raskošno kretanje i kao što ste videli, psi se prvo kreću u koraku, a onda ide taj brzi kas koji se kod njih izuzetno prati i gleda i na osnovu toga se psi postavljaju, to jest dobivaju se plasmani. Zanima me kako ANOS Srbija funkcioniše, njega čini ko? Asocijacija nemačkih ovčara funkcioniše u poslednjih mesec dana tako što smo Srbiju podelili na 7 Landes grupa. U okviru svake Landes grupe biće formirani klubovi koji će moći da organizuju specijalne izložbe za nemačke ovčare i oni će se sami na osnovu svojih regiona organizovati svako znači u svome dvorištu. Imali smo u proteklom periodu malo problema, ali zahvaljujući i članstvu i pravosudnim organima i celoj situaciji, sad smo u mogućnosti da pripremimo jednu organizaciju na pravom i visokom nivou. Danas ovo baš lepo izgleda, sutra je drugi dan izložbe. O čemu se radi? Radi se o kerungu, to je sastavni deo u odgoju nemačkog ovčara, to je proverena hrabrost, znači to je mnogo bitno jer karakter kod nemačkog ovčara pored anatomije, kretanja i prezentacije predstavlja vrlo bitnu stvar. Švedski kvalitet bez GMO sastojaka. Veliki procenat mesa. Besplatna kućna dostava na teritoriji Srbije. Sve za kućne ljubimce. Barutana, program za lovce i ribolovce. Pirotehnika, hrana i oprema za kućne ljubimce. Barutana na Severnoj magistrali u Lazarevcu. Veterinarska ambulanta Petvet. Preventiva, dijagnostika, sve vrste veterinarskih usluga, saveti. Petvet, veterinarska ambulanta i prodavnica. Kompletna briga o vašim životinjama. Ova manifestacija je privukla kako odgajivače, tako i ljubitelje pasa i kinologije, dresere i sve one koji su poštovaoci ove divne rase. Prvog dana izložbe ocenjivan je eksterijer pasa rangiranih u 6 razreda. Od 100 prijavljenih, ocenjivanju je pristupilo 86 pasa. Na prostranom ringu, odgajivači i njihovi psi su prikazivali rezultate dugog i teškog rada. Pored velikog broja mladih ljudi koji se time bave, izložbu su posmatrali i oni koji za sebe imaju nekoliko decenije iskustva u gajanju nemačkih ovčara. Nemački ovčar je, to većina ljudi možda i zna, definitivno najbolja i najupotrebljivija rasa pasa i sigurno najbolji
drugar, da tako kažem, svojih vlasnika. Dobar je kao kućni pas, dobar je kao radni pas, ne dobar nego je fantastičan kao radni pas. I ako je dobro gajen, ako je dobro selektovan, može nezamislive stvari da radi. Za ljude sa strane, i kada bi čovjek koji se bavi psima pričao šta sve nemački ovčari mogu da urade, rekli bi da je ko lovac, da priča lovačke priče. Međutim, to su divni psi, ali imaju i, imali smo mi ovde recimo jako velikih problema i to se odrazilo i na broj pasa i na sve. Nemački ovčar je u glavi ostao nemački ovčar. Fizički, pošto ja dosta pratim i od ranije ovčare, zadnjih 40 godina se strašno promenila rasa. Od štrkljastih, uslovno rečeno skoro ružnih pasa, dobili smo danas pse koji stvarno prekrasno izgledaju. Danas će ovde biti svetski prvak koji je iz Srbije, koji je 2012. u mladima bio svetski prvak. Ono što nemački ovčar nosi u sebi, to je samo jedan deo onoga što će da pokaže. Mnogo toga zavisi od rada, jer to je pas koji zahteva sve to. Po mom mišljenju, 37, 40% je u jednom dobrom psu, sazrelom, kompletnom, dobro urađenom za rad. Možda je 40% genetika. 60% moraš da napraviš od šteneta. I vaspitanje, ja ne volim reći dresura, vaspitanje počinje od 15. dana kad otvori oči. I od tada, pogotovo mi odgajivači koji imamo svoje pse, svoje potomke naših pasa, kod kojih se ti mali novi članovi kučkarskog društva rađaju, mi od prvog dana brinemo o njima. Družimo se sa njima, pričamo i onda polako ih vaspitavamo. Da, prvo stičete to prisnost sa njima, poverenje koje je najvažnije da pas napravi kod vlasnika da bi sve ostalo se nadogradilo. Pas je jedna čudna životinja. On trpi i lude vlasnike i loše vlasnike i sve i oprašta sve. Ali ako pas dobije pravu neku, ako je naravno genetski ispravan i u glavi i zdravstveno, jer ima, danas je kod mnogih rasa došlo do degeneracije. Ako se ne bira pravilno, rezultati su nikakvi. Selekcija je veoma važan faktor, rekli ste da je, kakav je bio nemački ovčar u Srbiji pre 30 godina, kakav je danas. Imali smo lepih pasa i onda, ali onda je bilo nezamislivo da pas koji dođe iz Srbije bude svetski prvak. Jer to, međutim, evo, Tyson koji će ovde danas biti izlagan, on je bio prvak u mladima. Sledeće godine je pas koji se vodi na našu odgajivačnicu bio svetski prvak u zreli. To je nateralo Nemce da promene propis, da nas koče, nažalost, i da nam otežavaju sa dodatnim uslovima koji ranije nisu postojali. To je, recimo, uzgojna dozvola, 4 generacije se traži. Previše. A 4 generacije, ako se uzme u obzir da pas može recimo do 8. 9. godine da pari, znači 4 generacije može, to je bilo pre 30 i nekoliko godina ta četvrta generacija. Samo štite sebe na takav način. Štite sebe i pa zato su, kad je moj pas bio na svetskom prvenstvu 2003. bilo je 4700 prijavljenih pasa, a 3500 ih je izašlo, nemačkih ovčara, na jedno mesto. Prošle godine, zbog tog propisa, bilo ih je 1200. 4 puta manje. Meni je, za mog psa koji nije bio rođen u Srbiji, tog, s kojim sam se ja puno takmičio, rekli, četvorica sudija koji sude svetsko prvenstvo, kaže, 2005. 2006. su mi rekli, kaže, imate divnog psa, on ima samo jednu manu, to ste vi.
Pobednici svojih razreda u obe konkurencije, muškoj i ženskoj, su se kvalifikovali u najuži izbor za klubskog pobednika. Najlepši mužjak izložbe je Tyson Fix Fruta, vlasnik Palić Zlatka i Jović Marka iz Osijeka, inače mladi svetski šampion iz 2012. godine na svetskom prvenstvu u Nemačkoj. Najlepša ženka izložbe je Dagi von Timohaus, vlasnika i odgajivača Gorana Pešića iz Beograda. Izložba je bila jako dobra, veoma dobar kvalitet i broj pasa za naše uslove i više od toga. Organizacija bila vrhunska u okviru kinološkog društva Mladenovac i kluba nemačkih ovčara pod pokroviteljstvom Manosa. Ja sam jako zadovoljan, moja kuja je imala sreću i bila je najlepši pas. To je klubska pobednica ženka, klubski mužjak pobednik je Tyson Fix Fruta, znači to su dva izabrana psa za kuju i za mužjakac. Ring prostran, vreme dobro, uslovi idealni za izlaganje pasa. Pa teren je bio vrhunski, ring je bio isto tako, sudija je bio na visini zadatka, sve je bilo više od očekivanog. Sudija Helmut Kenning iz Nemačke i čovjek iz rase u potpunosti. Ocenska lista detaljna, jasna. A čovjek i više od toga, pošto je on jedan stari sudija, starog kova koji jako dobro poznaje pse, gde je u detalje opisivo svakog psa od prvog do zadnje, gde su izlagači jako zadovoljni. Tako da je u potpunosti uspjela ova naša manifestacija. Utisak je da su izlagači bili zadovoljni svojim rezultatima, ali i suđenjem iskusnog sudije. Verovatno neko se nije uvek složio sa sudijskim odlukama, ali je i to sastavni deo ovakvih dešavanja. Umorni, ali zadovoljni i motivisani, neki odgajivači i njihovi psi su otišli na odmor, željno čekajući drugi takmičarski dan. Dan polaganja ispita za uzgojnu dozvolu Kerung. Kerung je uzgojna dozvola, svi psi preko 2 godine su obavezni da polože test rada u radu, šta to znači odbrana i napad, vodljivost, poslušnost prilikom odbrane i napada i normalno sve karakteristike jednog psa da bi postoje selekcije, znači Kerung klasa 1, uzgojna dozvola prva, uzgojna dozvola druga, znači pas jedan koji treba da dobije prvu uzgojnu dozvolu mora da položi test odbrane i napada, mora da bude vodljiv uz nogu, bez povodnika, mora na komandu prilikom napada, mora na komandu da pusti rukav i tako dalje. To su uglavnom danas svi prošli, ja sam imao 5 pasa sam izvodio, svih 5 su prošli, ako smo zadovoljni i tako. Juče ste sa onih 5 pasa, moram da primetim, pretečali jedno 10 kilometara, verovatno, oko ringa i u ringu. Pa verovatno, psi su jedna vrsta sporta, ja to tako shvatam, tako da kogod voli ovo, priroda, druženje i onda normalno trčanje, kontakt sa životinjom i to sve, tako da to onda prevazilazi te neke napore. Verovatno, bez psa ne bi mogu ni kilometar da istrčim, ali sa psom onda ne razmišljate o sebi i razmišljate o tome da mu pomognete da se on što bolje prezentira. Sada vidimo psa koji se sprema za dugi napad. Dužno je da ostane u poziciji sedi do komande da markirant izađe i krene u njega. Sudija komanduje da izađe markirant, evo i markirant izlazi sada, kreće u psa, komanda napad, pas kreće, hvata rukav. Markirant ga vodi, staje, komanda pusti, pas stoji i prati markiranta, ne sme da ga napusti, znači mora da ostane pored markiranta. Vodič dolazi po psa, na komandu pored, pas odlazi sa vodiča. Na ovom psu ćemo vidjeti takozvani deo koji se zove odbrana. Pas u određene linije, komanda sedi, bez povodnika mora se kreće pored noge do određene tačke gdje opet seda. Ponovo kreće komanda pored, kreće do izlaska markiranta. Napad, markirant radi sa psom, zaustavlja se, komanda pusti, pas mora bude budan da čuva markiranta. Da bi nemački ovčar mogao biti obučen za ovakve ispite, ali i za razne zadatke koje mu se poveravaju, neophodni su dobri dreseri, veliki rad i adekvatna oprema. Ona je neizostavni deo u radu sa nemačkim ovčarom. Pored toga što štiti markiranta od povreda, ona je za psa izazov, motivacija, ali i nagrada u radu i učenju. Ova oprema koja je delom ovdje izložena je namenjena od štenadi do odraslih radnih pasa, što znači nemački ovčar od kad se rodi, od kad se odvoji od majke, iznese iz legla, on počinje određenu
obuku. Ta obuka počinje ispočetka sa krpicama, sa mekšim stvarima, zbog toga što svaki pas sa 4-4,5 meseca počinje da menja zubalo, koje menja do sedmog meseca i posle toga počinje još jedan ozbiljniji rad sa malo tvrđim predmetima. Mi možemo ovde da predstavimo, postoje takozvane kobasice za razdraživanje, odnosno za igru sa psima, koje ih uče prvim nagonima za hvatanje plena. Sve to kasnije napreduje u daljoj obuci i jednostavno dolazi se do toga da psi idu redom od tih krpica, kobasica, da li jutanih, da li kožnih, da li sintetičkih, dolaze do mekanih rukava, polurukava, polutvrdih rukava, tvrdih rukava. U svom tom radu psi se privikavaju i da se ne boje pucnja, da se ne boje zamaha i od njih se ne pravi divlja životinja, nego baš zahvaljujući toj opremi i tom usmerenom radu u određenim situacijama dovodi se do toga da nemački ovčar bude vrlo vodljiv pas u urbanizovanoj sredini, da se ponaša izuzetno kulturno, normalno, da bude veliki ljubitelj dece, da bude veliki ljubitelj drugih životinja i pasa. Za sve to, kada odraste, nemački ovčar polaže i određene ispite. Prvi i osnovni ispit koji danas mora da ima svaki nemački ovčar stariji od 15 meseci je takozvani ispit socijalizacije, odnosno BH ispit, koji dokazuje i pokazuje da taj pas nije divlja životinja, već da je jedno normalno socijalizovano stvorenje koje može da se izvede i u grad i na ulicu i da jednostavno se kasnije koristi u radu, u priplodu itd. itd. Ono koje ima poželjne oblike ponašanja, je li tako? Gde god da se nalaze? Nisu poželjni oblici ponašanja gde su psi agresivni ili jako plašljivi. To se proverava na ovakvim manifestacijama, znači u određenim razredima počinje se sa probom na pucanj, znači gde se puca sa određene udaljenosti i ako se primeti da se pas plaši pucnja, pošto je radna rasa, on se diskvalifikuje. Kako razredi odmiču, dolazi do razreda radnih. Celokupan život nemačkog ovčara kao rase se prikazuje i prezentuje u tom razredu radnih, gde ostaju i opstaju jedinke koje su u svakom pogledu, znači, plemenite i radne. Plemenitost se ogleda u njegovom ponašanju, u njegovom izgledu, u njegovom kretanju i te radne osobine se proveravaju kroz hod bez povodca na određenim manifestacijama, radi se i napad i odbrana gde se koriste rukavi, palice, bičevi, markerska odela, reviri itd. itd. To su stvari koje su obavezne za svakog psa koji je u razredu radnih. Razred radnih je razred preko 24 meseca i taj razred kvalifikuje nemačkog ovčara, da li je mužjak ili ženka, da ima dozvolu za parenje. I samim tim to doprinosi njegove selekciji, njegovom daljem korišćenju, jer jedinke koje ispune sve ove uslove koje sam rekao, znači da su i anatomski kako treba, i sa ponašanjem kako treba, u radu da budu stabilne, oni dobijaju te dozvole za parenje, od njih se štenci mnogo više i traže i od njih se mnogo više i očekuje, tako da jednostavno sve to čini određenu draž. I nemački ovčar je jedna od najzahtevnijih rasa na svetu, ali verujte i najveće zadovoljstvo kad postignete sve to što jednostavno sam sad ispričao i kad dobijete aplauz, kad trčite bez povodca ili kad vam pas odradi napad i odbranu. Ili, znači, ima puno zadovoljstava i pas je životinja koja retko kad izda vlasnika. Izdaće ga samo onog časa ako vlasnik se ne ponaša prema njemu kako treba, znači ako je isuviše grub, ako je nepošten prema psu. Psi strahovito razlikuju jedno pošteno ponašanje i nepošteno ponašanje, tako da jednostavno pravi prijatelj za celu porodicu, za društvo, sa pravilnim odgojem, gde jednostavno neće onda da bude ni problema u gradu, neće biti ujedanja, neće, zato što tim radom se pas usmerava gde će svoje nagone da istroši. Opšti utisak da je ova manifestacija jako uspešna i da je zadovoljila ciljeve kako izlagača, tako i organizatora. Završni utisak izložbe je jako dobar. Na izložbi je prijavljeno 100 pasa, rase nemački ovčar, od toga je izvedeno 86 pasa. Svi su se jako dobro prezentovali, atmosfera je prošla u najboljem utisku, znači sve je bilo jako dobro. Posle toga je odrađen kerung gdje je bilo prijavljeno 10 pasa i 10 pasa je izvedeno. 9 pasa je položilo kerung, jedan pas nije, pao je na kerungu, tako da je izložba protekla u najboljem svetlu
jako dobro. Sljedeće godine vaš klub opet organizuje? Sljedeće godine, najvjerojatnije opet početkom sezone, organizujemo opet klubski šampionat za Nemačku čast. Sljedeći klubski šampionat je u? Pa vjerojatno u Mladenovcu. Između sjajnih primjera kao ove rase nije bilo lako izabrati najlepše. Od zubala, proporcija, procjene telesnih regija i kretanja do ponašanja psa i vodiča, trebalo je što realnije oceniti i dati prednost kvalitetnijem psu. Iskusnom i priznatom sudiji Helmutu Kenningu iz Njemačke ništa nije promaklo. Detaljan i opširan u procjeni svakog psa, veoma korektno je obavio svoj posao, a o kvalitetu prikazanih pasa i o nemačkim ovčarima Srbije je rekao. Želim da se zahvalim organizatoru i klubu koji me je pozvao, Asocijacija nemačkih ovčara Srbije i klub Mladenovac. Mesto na kom se održala izložba je izuzetno dobro. Kvalitet pasa u Srbiji je na visokom nivou, sličan kvalitetu u Nemačkoj. Nemački ovčar je pre svega radni pas i u odgoju, kada se misli na anatomiju, mora da se obrati pažnja da je ta anatomija upotrebna, da može da odgovara radnim vrednostima psa, posebno se misli na visinu i veličinu psa. Danas je organizovan uzgojni pregled, to jest kerung, gde su psi bili proveravani na radu na odbrani i napadu, radu na rukavu, psi moraju da budu izbalansiranog karaktera, da ne postoji agresija, nego da se iz igre pretvori u rad na odbrani i napadu. I danas su skoro svi psi bili dosta dobri, skoro svi su prošli. Politika svih udruženja nemačkih ovčara u svetu je da pas mora biti socijalizovan i pas koji je u kući kao kućni pas, kao i policijski pas, da ti psi moraju biti uravnoteženi, potpuno socijalizovani i da potpuno normalno funkcionišu u svim okruženjima. Švedski kvalitet bez GMO sastojaka. Veliki procenat mesa. Besplatna kućna dostava na teritoriji Srbije. Sve za kućne ljubimce. Barutana, program za lovce i ribolovce. Pirotehnika, hrana i oprema za kućne ljubimce. Barutana na Severnoj magistrali u Lazarevcu. Veterinarska ambulanta Petvet. Preventiva, dijagnostika, sve vrste veterinarskih usluga, saveti. Petvet, veterinarska ambulanta i prodavnica. Kompletna briga o vašim životinjama. Čuli ste mišljenje koje je dao najpozvaniji da to kaže, to je nemački sudija Helmut Kenning koji je dao mišljenje o ovoj dvodnevnoj manifestaciji. Mi smo uživali gledajući primjerke ove divne rase. Do nekog sljedećeg viđenja u nekom drugom gradu, na nekoj ovako dobro organizovanoj izložbi, emisija Svet pasa pozdravlja.